Korona je zatvorila granice, ograničila putovanja, smanjila druženja i samim tim utjecala na svaki aspekt naših života. Rezultati sveobuhvatnih međunarodnih istraživanja pokazuju da se broj osoba obolelih od depresije znatno povećao, ističe psiholog Danica Radaković-Cerdar iz Centra za socijalni rad Stara Pazova. Pandemija nas jeste promenila negde u onom smislu da je došlo do povećanog broja i depresivnog raspoloženja i raznoraznih anksioznosti, strahova, kako u odnosu na sopstvene zdravlje, tako u odnosu i na zdravlje drugih. Mišljenja sugrađana su različita, dok jedni smatraju da se virus poprilično odrazio na živote svih nas, drugi se ipak ne usaglašavaju sa istim. Nije nas promijenila. Ne. Nije uticala ni na šta. Ne može niko ništa. Pa jeste, malo je, nas je poremetila s puta, sa linije, ljudi se plaše. Ma nije uopšte. Promenila nas je, da. Na koji način? Pa šta ja znam, svi smo neki i nervozni i uplašeni, ne znam nije. I najviše ta neizvestnost, da li će to uopšte ikako da se završi. Spravno se može zaključiti da COVID-19 jeste uticao na navike, ali i na mentalno zdravlje, a činjenica je da mnogi ponekad ne znaju kako da se izbore sa datom situacijom. Isto nam je jako bitna ta organizacija, struktura dana, da ne bude to konstantno praćenje vesti, podataka, da, na nivou informisanja, ali ne da to bude nova i konstantna tema. Bez obzira na pandemiju, život je nastavio da teče, donekle izmenjenim ritmom, ali se nastavio. Pandemija COVID-19 zauvek je promenila način našeg razmišljanja kao i poimanje slobode, ali ipak naučila nas je da cenimo stvari koje smo ignorisali, zapostavljali, zaboravili ili smatrali suvišnim, da cenimo dragoceno vreme i cenimo jedni drugi.